Sad, kad mene pije, da li sam gledao? Pa ja sam... Jesi mi donao kafu? Pa ne, nije, ostavio sam tamo, nismo dobili. Ovo je baš domaćinska atmosfera. Tako kažem. Nije domaćinska, pravi domaćin bi gospođi donao kafu. A ti si dobio, da imam ovaj od jutra, sam ti si baš gospod. Da ti kažem, pa što da tebi bude drugačije nego nama, koji smo bili u Narodnom pozorištu pa gledali Mister Dolar? Očekuješ jedno, dobiješ drugo. Ono što se meni čini, neću sad da prejudiciram, reci kako ti, ti na kraju gostovanja kod nas uvijek kažeš, bilo dobro. E, tako sam ja rekao posle gledanja Mister Dolara, iako ćemo posle pričati o Fa efektu. Meni baš bilo potaman. I sviđa mi se kako je Lolić dopustio sebi i dopustio nama da svako svog Nušića smesti tamo gde mu je mesto. A Nušić može da se pronađe u nekako svakoj... Pa, znaš šta, prvo Lolić je dečko koji je, mislim dečko, nije on mali, ali je mlađi od mene svakako, pa on je čovjek koji je onako malo više proputovo sveta, radio napolje i prosto je nije zadojen nekim standardnim okvirima u kojima se... većinom ovde razmišlja u pozorištu. I onda je došao sa jednom potpuno slobodom i da vrlo onako neobično, ludo namašta okolnosti u kojima će da smesti Nušić. Ono što je meni bilo pre svega zanimljivo je što te okolnosti se ne sudaraju, već komplementiraju sa tekstom. Mi Nušića govorimo integralno. Dajte mi ovo sliku, molim vas. Tako je, to su slike. Mi Nušića govorimo integralno. Evo sam ja kao Dizzy Gillespie. Nema, meni su rekli da si Lenny Kravic. Ali samo mi reci, pa nasve da li jeste ti znao to čim vam je predstavio, kako vidi, jeste bili šokirani? Pa opštu neku sliku je naravno, nam je objasnio. Naravno, to je moralo da se prosto istražuje, niko tako do sada ništa nije radio. Tehnički je također vrlo zahtevna predstava, tu smo morali danima da se bavimo mi i tehnika, naravno da se to sve uskladi, pošto je predstava vizualno izuzetno bogata, ali i audio je vrlo bogata, dosta je glasna predstava i mi smo svi onako ozvučeni, sve je to trebalo napraviti tako da mi možemo da budemo prirodni, a da svi čuju, a da čuju pored sve te muzike koja se dešava. U svakom slučaju je nešto što je izuzetno zabavno, krajnje neobično, vrlo hrabar potez Narodnog pozorišta da se u tako jedan novi koncept ubaci, pogotovo što je naravno negdje je kuća Nušićeva, ali ja baš zato i mislim da je naravno i mesto gdje Nušića treba pomerati, pogotovo za jedan tekst koji je po svoje temi izuzetno aktuelan, nažalost, a dakle tema je to kako... je novac postaje društvu osnovno merilo svega i ljudskosti i prijateljstva i ljubavi i uopšte postojanja, da neko ko nema novac faktički i ne postoji kao čovjek, nikoga ne primećuje da njegovo postojanje. A onda je Lolić zajedno sa nama sve to stavio u jedan kontekst koji nama može i pogotovo mladima da bude vrlo blizak i onda nam je sve jasno što je Nušić teo da kaže. To je ono što Bola stalno pominje. Vidiš, i Nušić je još pisao o tome, i Šekspir. Jel misliš da su se vremena promijenila ili je zapravo od uvek sve bilo isto, samo se mi nije. Mislim da nije uvek sve bilo isto. Sve je uvek postojalo, ali je bilo pitanje količine toga i bilo je pitanje toga da je to u određenom periodu van opštih normi društva ili je to opšta norma društva. Ono što je sad problem je što je ta vrsta materializma postala opšta norma društva, što mislim da ranije nije bilo u tolikoj meri, možda jeste u nekim urbanim sredinama, ali šire u populaciji nije. Sada je, čini mi se, to baš uzelo maha. Ali s druge strane moramo komično time da se bavimo. Ja neću se složiti sa tim u urbanoj populaciji, nije, a tamo baš van urbanog, ono, tamo sve je dobro. Ne, urbano nije dobro. Urbano nije, zato ja neću još dugo živjeti u urbanoj sredini. Nije nigde dobro, to ne mi je dokazao ovaj slučaj sa Dankom, nisu ljudi tamo van grada dobri, a ovi su loši ili tako dalje. Dobrih i loših ljudima su... Ono što hoću ti kažem, kad je Nušić u pitanju, samo za one koji su bili, a poklonici su Nušićevog teksta kao takog i tako, te nekog formata u kojem ga oni vide, kao opak, gde je Nušić u diskoteci? A mi smo baš pričali ovde da u stvari, ako svi treba da pročitamo Nušića, da bi nam davalo neko naravoučenje, da ga negde primenimo, prepoznamo i shvatimo šta su to ljudske mane, karakteristike, loše osobine i osobine, one mogu da budu svuda. Pa i ovom savremenom svetu, baš ovde gde je Lolić smestio. Što se mene tiče, meni je muzika bila savršena, pored Nušića. Kostimi su bili sjajni. Da, Marija Marković je radila. Da, s druge strane, tehnički od premijere, pa ja moram da kažem, drugog i trećeg izvođenja
se to sve namestilo da svi sve čuju, jer je izuzetno tehnički bilo komplikovano. Već prvo reprize bilo super. Već na ovom, kad sam ja bio, čuo sam sve i sve mi je bilo dovoljno dobro. I hoću ti kažem da za nas, koji imamo 54 godine i koji sad već više nismo pristali da budemo u toj diskoteci tamo, ja bio i u pozorištu. I u diskoteci, i u Berhemu, i sve znam što se ide. Sve mi jasno. Pa znaš šta, ja sam imao trenutak prilagođavanja. Znaš, mene kad je zvao Loleć, ja sam prvo rekao, čoveče, ti shvataš da ja tu muziku, mislim, ja to ne znam, ne poznajem tu muziku, drugo, nikad nisam duže od 20 sekundi bio izložen toj vrsti. Što nisi rekao, znam druga, Boška, on može tu da... Pa nisam, teo sam ipak ja da se prilagodim to. Ali ja sam uspeo da mi se prosto cela ta atmosfera dopadne. Za sve ga zahvaljujući ovim svim mladim kolegama. Ja sam na moju veliku žalost po prvi put u projektu gde sam ja najstariji član ansambla. Čekaj da ga slažem, nije tako delovalo. Pa nije realno tako delovalo. Sa ovom kosom kad su mi stavili, ja sam više sebi ličio na onog Jason Momoa, ali dobro, može i Lenny Kravitz prihvata. Jednako idem letos da gledam Kravica, tako da može. Jeste Jason Momoa. Pa to ti kaže. To ti kaže najjači. Pošto imamo ovaj drugi kostim koji nije na ovoj fotografiji, to pozivam sve, pogotovo dame Beograda, da dođu da gledaju, jer sam u nekom mrežastom delu i moje grudi su onako dominantan deo tog dela predstave. Ja sam ponosan na to i zato sam i mislio na Momoa i onima tako ozbiljne. Ej, hoće samo da ti kažem da 2 sata 20 minuta. Pa da, malo. 2 sata, da, veruj mi, 2 sata, to je jedina, meni, jedina. 2 sata, 20 minuta mi je ona. Znali smo da si tu, pa smo se malo razigrali. Da, ti kažem. Ali sve ostalo, stvarno, od srca preporuka da se pogleda. Ja mislim da je jako zanimljiva stvar. 15. i 26. aprila, velika scena Narodnog pozorišta, s tim što mislim da je 15. u 21. ne u 19.30. zbog nekih prethodnih događaja koji se dešavaju na velikoj sceni, a 26. normalno 19.30. Samo ko želi da gleda mora da požuri, ja mislim da je 15. već rasprodat, da je 26. pri kraju. Mi na svu sreću imamo, evo ovo sam ja koji poziciram trubu, to mi je bio onako ozbiljan zahtev, ali sam uspeo. Si razmišljamo se ovoga pustimo tu? Pa razmišljao sam, pravo ti kažem, ako bude, ne daj Bože, opet neki lockdown, uzet ću trubu i naučit ću za to vreme. Sad trenutno nema vreme. Ti ćeš da pobegneš u Vinograd. To svakako, evo ja koliko, šta je dan, sutra idem, pa ponedeljak opet. I šta radiš tamo? Pa sad se radi, prošle nedelje smo tarupirali. Kako? Tarupirali, nije to za vas amatere. U svakom slučaju, Vinograd je povezan, sve je to sad sređeno, zategnuto. Ima jedan stari deo vinograda koji sadrži sorte koje meni ne trebaju, nisu vinske, onda ja to sad idem u ponedeljak sa kumom i sa ekipom da to vadimo, da se preore, da bi mogli sljedeći godin da sadimo nove zasade. Pa onda ove koje sada imamo, koji su već stari, onda njih 25. vadimo, 26. sadimo nove, tako da ću negde oko 30. sve da složim. Znači ti proizvodiš vino? Da, ja ću da proizvodim vino, da proizvodim rakiju, već proizvodim, samo ću da proizvodim mnogo veće količine. Kako je? Rakija je kubura. Kako bi se druga? Vino će da vidimo, to će biti nešto oko Aleksandra opet. Ali rakija će biti svakako kubura. I već mi imamo izuzetno kvalitetne stvari, već smo neke nagradice dobijali, ali s obzirom da nemamo još količine za tržište, onda se ja ne bavim pričom o tome da ne bi ljudi, pošto su već krenuli da me zovu, hoće da kupuju, hoće da kupuju, a još nismo izašli na tržište. Ali ćemo izaći za 2 godine, nadam se. Ali posla ima uveliko. One kobasice, oni ajvari, to je samo možda dobiješ na poklon. Zove nas na degustaciju. Gledaj, i mama mi pravi to fantastično, tako da tu nećemo da se... Za ajvar ima i boljih, priznajem. Ali kobasice i ove, kako se zove, pečenicu i to su i vrat, to ne pravi niko bolje od nas. I mani, toliko toga si radio da neću sad, a možemo i o tome da pričamo, kad ne budeš ništa radio. Ja uvek nešto radim. Što bi rekla Anđelika Simić, wow efekt. Ili wow efekt. Glumci svi onoliko, puno usta hvale za to što su radili. Retko se dešava svi kao, jo, dobro, stvarno, dobro smo radili. Da ne samo glumci, pazi, dok je bila emitovna predstava, mene je zvalo jedno, pa sigurno 20-30 ljudi, mene, a svakog od nas ponosob, posle svake epizode da nagađaju ko je ovaj ubica, pa kako nije, pa zašto mi naravno nismo niti imali dozvolu, niti smo želili da bilo kome govorimo, prosto smo želili da se ljudi voze kroz seriju i davno nije bio takav scenarij koji je stvarno onako jedna ozbiljna dobra misterija gde je gotovo nemoguće
pre samog kraja shvatiti ko je vinovnik cele priče, svih događaja koje se dešavaju i tako šeta iz svake epizode, jer si siguran da je neko drugi u pitanju, onda vidiš da nije. Ali je bilo jako dobro, pre svega što je odlična glumačka ekipa, što je Kile Kičić i režiro, koji su jedan naš drug, moj drug 100 godina i radili smo mnogo puta. Odličan tekst, drugo, radili smo opet pa u pozorištu, u pozorištu na Terazijama smo snimali, dakle u prostoru koji mi znamo. Kod kuće. Ono, kod kuće. Tako da je sve nekako se sklopilo, je bilo onako krajnje glumački i onda je takva atmosfera bila i u samoj ekipi, baš smo se onako svi nekako lepo i družili i voleli i na kraju smo napravili odličnu seriju. Ja se samo nadam da će ona ići i u emitovanju na nekoj od nacionalnih frekvenca, prosto mislim da bi bilo šteta da veći broj ljudi ne uspe da je pogleda, ali je svakako jedna od značajnijih serija, apsolutno najznačajnija u tom žanru, a generalno jedna od značajnijih serija u poslednjih 5-6 godina, jer je nekako se sklopilo sve i priča i produkcija i ekipa i sve onako ispalo jako dobro. Baš je, kako ti kažem, gledaš seriju i malo se pitaš da li je to baš kod nas snimano. Prepoznaješ ljude, ali onako vrlo svetski urađena priča, tako da je jedan divan projekat stvarno. E, ali dobro, bilo na Superstaru, to je domaći HBO i moram ti kažem da je nekih 200-300 hiljada svako nedelje, svako večer gledalo to. Ne, bilo je gledanost odlična, ali... Tako da, ali dobro. Let's be realistic, mnogo bi bilo veće da smo bili na... Ti si partnerka u seriji Milica, je li tako? Sam nešto pogrešio? Milica u kojoj seriji sam? U Wow Efekat? U Wow, da, pa nisam ona. Ma jo, ko ove, Aleksandar od... Raša Vujović i Milica tu negde vuku priče, one se provlače kroz sve epizode, ali ja igram u pozorištu direktora tehnike, Miloš Đorđević mi je upravnik do jednog trenutka. Kile je jedan od glumačke ekipe, ima tu još kolega koji imaju konkretno glumce, ima tu tonaca, ima sve, kompletna Boka Stefanović i Specijent. Kompletna ekipa koju ljudi vide kada gledaju predstavo, a i ekipa koju ljudi ne vide, koju omogućavaju se predstavi igra, sve su to likovi u našoj seriji i cela ta misterija raznih ubistava se dešava upravo među tim ljudima, dakle u samom pozorištu. Vrlo malo je scena koju se ne dešavaju u samom pozorištu, zapravo je cela. Cela u pozorištu. I znaš, neki ljudi sad kad gledaju, i mi kad gledamo i kriminalističke serije, ja njoj ponekad kažem, ja više znam iz tih političkih stvari šta su nam ovi sklonili, šta nam nisu rekli, šta nas lažu i izmišljaju za kubavu, ovi od ozgo. Pa dobro, shvate se stvari. E, ali onda kad smo gledali tvoje, a pobunili su se neke tvoje kolege, bilo nam Đorđević nam bio gospodin ovde. I Nada Šargin na početku. Svi ste kao da radite za Biju, a nju smo navukli na tanak led, ali uspelo da se zove. I onda, kažem, mi svakodnevni smo nekako čitajući te serije tako, onda gledajući tu vašu seriju glumci, nekako, aha, dobro, ovo je sad ta radnja je to. A u stvari oni su nama htjeli da prikažu i odnose među glumcima u pozorištu. Pa naravno. To je vrlo zanimljivo. Odnosi među glumcima u pozorištu. Molim? Ja ću da ti donesem, da vidiš kako sam dobro kolegirac. Gdje je tvoja? Evo, tu su mi stavili. Šta to krijete? Šta to radite? Ništa, kubi, imamo i mi svoje male tajne, niste jedini. Dobro. Mislim, pazi, ljudi vole dobru misteriju, krimi misteriju, ali isto tako vole da vide prosto nekako odnose, uslovno rečeno privatne odnose, među ljudima koje gledaju svakodnevno po pozorišnim scenama ili po... Vole da vide kako se glumci zapravo žive iza onoga što se javno vidi. Znači, ne sporiš da tu ima malo toga? Ima, kako nema. Viš kako lažu. Ovo je čak i finost. Ovi što su bili pre toga rekli, to nema nikako veze s tim. Mi smo svi dobri, mi na to nema. Ali, zato ti kažem, Kubore, to... Kubi je naš, on će nama sve da kaže. Ima, pa kako je bio onaj film Crni labud? Kako se veš ono... Bože... Jeste, Black Swan. Pa Black Swan, pa to. A i Orgovani su izašli u to vreme, opet sa sličnom tematikom, glumci, van scene, mislim, sličnom. A, da, slično, da, ali ovo je onako u nekom drugom okviru, zato što je smešteno u našu kuću, dakle, kad gledaš glumce pod stresom samog rada u pozorištu, priprema, svega što se dešava u pozorištu, to je sasvim drugo nego kada gledaš negde u kafani ili ne. Tu su svi opušteni i veseli. U pozorištu umemo da budemo i napeti. E sad, ja kad ovako pričam s tobom i moj utisak, ja kad bi zamislio Kubu, ja bi ga zamislio da se smeje i da mi nekako priča nešto zanimljivo. Ali nešto ti od ove, od Vere pa na ovamo, a i od Tajne vinove loze, nekako upadaju ti neki... Neki koji nisu pod libelu, ali nešto nisu pod libelu, nego su malo i loši. Pa ovaj nije bio tako loš, ovaj je samo prosto bio jedan prezaštitnički nastrojen otac
jer je dete tako bilo sa posebnim potrebama i onda vrlo je komplikovana ta situacija. Milica Mihajlović, inače moj klasić, ona igra moju suprugu. Pa ja sam malo rekao tvoju partnerku Milica i on me kaže, kako ne Milica? Mislim sam da misliš na Milica. Pa nemoj ti da misliš što ja mislim, nego ti misliš da si ti igra. Naša ekipa ima više Milica. Dobro da se dozovete, sad nastaju normalno. U svakom slučaju, ovaj je bio tako dosta tvrd, to je tačno lik i onako, kako bih rekao, iz starog kova, ali ni najmanje loših misli, loše duše. Čak ima jednu scenu gde je vrlo onako emotivno se pokušava da umiri to svoje dete koje je godinama sa njima i koje se nekako često otima njihovoj kontroli. Sad šta je kontrola, to je opet uslovno pitanje, ali ne možemo ti, to nije baš tema ove serije. Ali je ovo tip koji jeste onako tvrđeg kova, ali je vrlo zapravo negdje emotivan. A ti ljudi starije kova tu emociju duboko, duboko negdje kriju u sebi, a kad iskoči onda ona ume da bude i nekontrolisan jer nisu prosto navikli da iskazuju osjećanje. Ja takvi ljude dosta znam, to je negdje generacija mojih roditelja i tako dalje. Tada je bilo vrlo retko da ti vidiš nekog ozbiljnog muškarca da nešto pokazuje, otvoreno da pokazuje emocije, što ne znači da ih nema, ali jednostavno tako je bilo nekako vaspitanje. E, ovo je jedan od tih ljudi koji je bio onako s polja deluje užasno strog i čak krajnje onako hladan i pomalo agresivan, a zapravo je ispod vrlo jedan emotivan, tužan i povređen čovjek. Hoćemo na azbuku? Može li? Ne, hoću samo da mi neko ne spori da sam ga uveo to. Ja sam mislio pre svega, a potom i na stvarno taj pojavnu varijantu ovog koga si glume u FAO efektu, mislio sam na čoveka koga glumiš u Veri. A u Veri, da. E, Vera je potpuno druga priča. U Veri sam igrao čoveka koji je onako užasno svesno lukav, prevejan, koji koristi ljude. Pa sad, i to je veliko pitanje. Sa svoje tačke gledišta, on svakako sebi nije zao. On je čovjek koji radi sve što misli da je neophodno da bi svoju državu za koju je trenutno radio sačuvao. I on negde sve što je radio, radio je zapravo iz dubokog osjećaja, dva osjećaja, patriotizma i velikog, naravno, egocentrizma i ljubavi za moći. Ali mu Vera nije bila i malo i privlačna ovako? Da, njemu je bila verovatno svaka žena i ole lepog izgleda privlačna. Ali to su opet pa bila druga vremena gde su žene nekako nisu imale slobodu da sebe odbrane, nego su nekako trpele više nego što bi uopšte smelo ikada iko da trpi. Ali takva su bila vremena i onda je on bio čovjek takvih vremena. On je nastupao užasno onako otvoreno, direktno i ne baš šarmantno, ali je pre svega bio jedan ozbiljan agent, dakle čovjek koji je bez skrupula da učini sve što je potrebno ako misli da je to dobro za bezbednost njegove države. Znaš zašto se to pitam? Zato što meni postoji... Ja ću uvijek da branim lik. Ne, ali možda i braniš koliko hoćeš. Postoji velika razlika između čoveka koji je za sisteme, koji radi sve po pravilima i koji nije zao to, igraš baš takvog jednog, a koji nije u toj seriji, taj se drastično razlikuje u seriji, od onoga koga igraš u godinama Vrana. Meni taj čovjek... A da, to je već nešto drugo. A oba su oficijalni. Reci u pravu si, reci jednom u pravu. Pa opet, nisi ni tu sasvim u pravu. On je čak suprotno. Alojze Kavran, koga igram u godinama Vrana, je čovjek koji se zapravo fanatično drži pravila, i da u tom fanatizmu gubi apsolutno svaku ljudskost i gubi to da zakon je napravljen da bi služio ljudima, a ne da ljudi služe zakonu. I tu ima jedna druga stvar, a to je ta dekadentna mržnja prema istoku, šta god znači istok, dakle ljudima koji su za njega istok i kulturi koja je za njega istok i jeziku koji je za njega istok, jedna duboko usađena vekovima usađivana mržnja i onda u kombinaciji sa čovekom koji je negdje vrlo ambiciozan, a zapravo nije za visoke domete, onda tu nastaju ozbiljne frustracije i kad se dođe u situaciju ratnu kada takvi ljudi isplivavaju i dobijaju moć jer su spremni da urade sve što je potrebno, onda se dođe do čoveka koji zapravo čini strahovito zlo oko sebe, a sebi nalazi nekako vrlo svesne načine za sebe lično da opravda svoje postupke i smatra čak da čini i dobro, ali je definitivno čini apsolutno zlo oko sebe i nažalost to je lik koji je
kompilacija nekoliko istorijskih likova iz vremena okupacije Beograda u Prvom svetskom ratu, tako da su u Beogradu stvarno dešavale ta užasne stvari koje se pominju u samom komadu i koji su vezani za lik koji ja igram za Alojza Kavrana, koji je bio, dakle, on je izmišljen lik, ali je rađen po motivima nekoliko likova koji su bili u vreme okupacije vojni komandanti, zapovednici grada Beograda. E sad ja neću da ga pitan za lik, da ne bi bilo lik na lik na lik na lik na lik. Mene zanima kada ti je rečeno... Malik, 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 malik. To si... Molim, ne smijem da kažem. Dobro, to je citat. Dobro, ne. Svi koji ste gledali Ocem služenom putu, znate kako se završava ova rečenica. Malik, malik, što si... Molila bih za trenutak pažnje. Izvolite, kolegice. Ovdje da postavim pitanje. Azbuka našeg života, kad ti je rečeno... Pa je on izgubio bukvar. Ma nije ništa izgubio. Ja sam uživao tu... Generalno projektu me zanima, što misliš? Pa, znaš šta, ja sam više kao gledalac učestvovao u projektu nego kao... Ja sam bukvalno imao jedan dan snimanja, jako zanimljivu ulogu. Da, jako zanimljivu, neobičnu ulogu jednog kvazi zavodnika, odnosno tipa koji misli da je užasno šarmantan, a da nije, što je meni bilo dosta teško da odigram, ali potrudio sam se. To je bilo jako daleko od mene, jedan nešarmantan muškarac, ali je i dalje bio zgodan, pošto to prosto nismo imali dovoljno vremena da me naružimo. Ali je jako zanimljiva serija, ja sam, kažem, više gledalac, pratio sam je kao gledalac više. Znači da hoće da da sebe tom projektu. Pa to je, ja inače sam radio dosta sa Jelenom Bajić, koja je rediteljka i koncept celog projekta napravila i ona je onako vrlo zanimljiva, modern, užasno se dobro razume u muško-ženske odnose i pre svega u ženske likove, da ih duboko ume da izvuče iz glumaca baš onako ozbiljne karaktere, tako da je serija vrlo meni zanimljiva, prosto je onako u više slojeva dobro raščinila muško-ženske odnose savremene, što mislim, nisam siguran da imamo još neku seriju koja se uopšte tom tematikom bavila, a vrlo je zanimljiva tematika jer danas se nekako preleće preko svega jer toliko nas stvari opterećuje u životu da najmanje se bavimo onim što je zapravo najvažnije, a to su naši odnosi sa ljudima koji su nam najbliži, s kojima prosto provodimo život i veći deo svog života. E, to je jako zanimljivo urađeno u seriji i mislim da je serija koja, kad se pažljivo gleda, stvarno nekako potakne ljude, pogotovo mlađe ljude koji su sveži u vezama i tako dalje, da ih potakne da malo ipak vremena svog i emocije utroši na razmišljanje ljudima pored sebe. Ja se izvinjam, kad je neko svoj... Ma neću da idem. Ja kad je neko svoj... Ma pričite, Zinka, kad je neko svoj, ja ću da dovedem sebi pojačanje. Gde si, Zinka? Da ti kažem, ne, ti si meni upotpunila, Žurku. Dosta mi je njih dvoje, do ovde su mi došli. Hvala ti na pozive, čekaj, Kubura. Bravo, drago mi je da te vidim. Uvijek sam ja na kraju kod Zinke. Tebe vidim češće nego nas. Drago bit će. Ne mislim, sad ti ljubomora. Izvoli, sedi pored mene. Hvala. Čekaj, imam filozofsko pitanje. Možemo da se zagrlim. A taman može da bude zopet. Joj. Ovo je najzgodniji kadar koji smo imali. Samo vi nastavite. Vodite vi emisiju. Kako je lepo. Voli da te pitanjem, zašto sam ja primetila? Znaš ti kad si Zinka i ja sudaramo po scenama i kadrovima, ima jedno, nećemo godine, ali dugo. Ajde. Dugo, nije važno, nisu godine. Brojevi nisu bitni. Mnogo godina igrali smo Golje, to je Jug režirao u pozorišnom Terazijama, Kubura je bio Travolta. To je sigurno, evo i dan danas se pamti, ako se slažeš, kao jedna od najjačih komedija. Ivana Dimić je radila dramatizaciju na osnovu filma Full Monty. Možda zamisli, Monty su bili goli na kraju teksta. Da, da. Došli smo, nemoj mene. I Kubura, i Saša Duni, Bule Gonci, svi su bili. Nemojte upravnika da miriraš. Moli, ali on je, ja ne znam, to je sigurno jedna predstava za kojom patim. Što pa Bule ne može da izbriše kraj šećerne vodice, može da bude direktor kako hoće. Ali to je ono zašto je on bio, kvalifikovali ga Ribe kao najboljeg frajera tad, šta da mu radimo sad, to tako bilo. Ništa niste, samo kažem da smo goli. Hoće ponovo da bude ta predstava, da vidimo Kuburu kako. Bili smo goli na kraju, mada se svetlo gasilo istog tog sekunda, sem ako se ne zakasnimo. Zapadnje mi pažnje mogu posmatrača, ne može da provoke. Da vas pitam nešto. A zato smo prve redove, prvih ono u Vuku je bilo, prvih 7-8 redova su sve bile ženske. Da.
Jesu nosile sitne novce? Ne, nije bilo potrebno, ima gde da se zakači. Da li posle u klubu, znaš, je bilo... Da, bilo super. Jedno pitanje sam, ali stvarno, nekako palanački delujemo kada pričamo o tim stvarima, ali posljednji put kada sam vidio jedno izuzetno glumačko delo, a na taj način i sa svrhom baš opravdanom u pozorištu, bio je čitač. Mira Karanović i Grabež, dečko, gde na početku i onda je bilo sad stvarno, ali to je Mirina, Mira to zna, kad kaže u trenutku, a sad ako ne ugasite sve kamere, prekide se predstava, reporteri svi napolje. I nastavlja se. Koliko smo uzreli za, na primjer, tako je, samo da uozbilji malo, za takvu stvar i koliko nalazite opravdanje i koliko biste uzeli učešće u bilo kom trenutku svoje karijere? Uzeo već. Ja sam uzimao više. To je to. Zinka? Ne. Ne. Razlikujemo se. Ali je pitanje jako koncentralno, naravno. I ja ne. To je stvari koje su banalne, koje su glupe, koje su proste, koje su prosto... A postoje momenti gde je to što se vidi deo ili celo, golo telo, apsolutno ni u kom smislu nije fokus scene, ni emotivni, ni u priči i tako dalje. Ja recimo, evo, Hasanaginicu igramo već 23 godine, 3 ili 4, 23 godine igramo pune. Ja tu imam jednu scenu monolog gde sam... Nisam sasvim gol, sam baš u nekim platnu nekom koje je izuzetno minimalistički urađeno. To je scena koja je izuzetno dramska i apsolutno ne... Ona ima sliku ogoljene duše, jer ja u tom trenutku imam monolog koji je potpuno ruši ono što igram do tada, mene iznutra ruši. I dobro, izvini sada da ja pomognem Bošku da nam odgovoriš. Ali ti se događalo u tom trenutku kada si sam sobom svojim likom koji bi trebalo da doneseš, da ti zazvoni telefon i da prekineš svoj i kažeš alo? Ja ne... Razumeš, mislim, da li je to? Mislim, pazi, dešavalo se. Ali ne, ja to ne rešavam verbalno, samo zaustavim sve. I ja. Fokusiram. Razlikujemo. Halo? Tu su. Evo ga, on sad provocira. A tebe neko traži. Ma daj, Boško, odnos sam se isekla. Nemoj to da mi radiš, odmah mislim nešto se desi. Ali hoću nešto da vam kažem. Njemu nikad nije zvonio, tako mnogo puta sam gledao. Ne, hoću nešto da vam kažem. Ja sam apsolutno bio svedok na nekim od premijera u posljednjih nekog, pogotovo kad su premijere. Nisam siguran da je to kada je već ona stalna publika koja voli da dolazi u pozorište, ne deša. Ali kada su premijere, ja skoro bio sam u Madlenijanu, gledao sam Company i sjajan musical, sve to. Nisam mogao da gledam od ljudi koji su oko mene. Od onoga ko priča iza mene, ko komentariše, od ovih koji nešto gledaju po telefoni. Možda je njihova nesreća u tome što oni u nekom trenutku možda ne mogu da izađu. Mislim, ja bih posavetovao ljude kojima nije interesantno da izađu da odu, da ostave ove druge ljude koji vole da gledaju. A dešavalo se na svim scenama, ne samo Madlenijanu. U svojoj genijalnoj predstavi imao situaciju gde prosto nije mogao da ne odreaguje, jer je to trajalo i trajalo i trajalo i trajalo. I onda je došao u situaciju od strane medija da se on izvinjava što je prekinuo i što je oslovio osobu, a da ja bi lično na mestu medija napisao ime i prezime te osobe, pokazao fotografiju i preporučio ostalim pozorištima da joj oduzmu aparat kada ulazi u pozorište na neku drugu predstavu. Jer je to takav egoizam i bezobrazluk da ja to prosto ne mogu da vam opišem. Ja pretpostavljam da kad ste na šalteru negde ne razgovarate paralelno dok radite, jer će taj službenik svakako da stane i da vam kaže, ajde skloni se ili ugasite to, neću da radim, brate, s vama. Razumeš? Sergej oduzeo telefon u Hrvatskoj. To je bilo u Hrvatskoj kad Sergej Trifunović oduzete. Ali, da te ružne slučaje, nemojte pričati u pozorištu ili nemojte glasno da pričati. Ali u moje vreme, izvini, prosto moram da u moje vreme. To zaista nije bilo juče. Pa nije bilo ni tako davno. Pa dobro, nije baš. Ja sam u ozbiljnoj sedmoj deceniji. To su rešavali razvodnice. Nije bilo mobilnih telefona, ljudi. Ako neko malo više po proceni da će predstave biti, priđe razvodnica ili za uvo, ili te opomene. To je bilo tako. Meni su se na kraju obratili ovi koji su bili do mene. Kaže, komisija, izvinite, smo bili fini. Izvinite, nije do mene. Ja sam se opomenuo da ste pričali, nisam mogu da čujem. Ali ne bi. Dobro, menjamo temu. Sve što postaje opšte popularno, pozorište jeste popularno u ovo vreme, koliko god se to vama činilo, za malo scena ima karta
i kada se hoće, dovodi u strukture i neke ljude koji će se navići. Pa sad i vi ste tu da malo to vreme ispratite. Ali navikavanje ide od Pužića, od ovoga, kako se zove, pa preko Radoviće i dečije scene buke. Ja sam primetila dve promene. Ti danas došla sve proti mene da pričaš. Nije, a znaš, ja sam primetila... Ali treba da ga pustiš sada da ide. Sad sam došla ja. Ja pokušavam da odem. Treba da ga pustiš, evo i snimaš. Ajde da obradim onda to zajedno. I nećete nervirati. Onda zajedničko to stvar. Vera, je li tako? Vera. Ti si u Veri, je li tako? Jesi. Koga igraš u Veri? To me interesuje. Pošto su neki gledali film, a neki su gledali samo seriju. Da, u filmu igram Treptaj oka. Ako kinete u tom trenutku. Ne, nekih traje. Beskreno sam bila tužna, ali ja tako taj Treptaj oka, Boško. Pa još od pozadi Treptaj oka igram. Za razliku od serije, moram priznati da sam ponosna na sve nas. Apsolutno sam ja ponosan. To je toliko izuzetno masno i divno urad. Šta je sa tebi toliko smešno? Ja tebi toliko volim, ja uživam što si došla. A ti možeš mene da zamisliš kao Treptaj oka? Ovolika žena. Kako su uspeli ovoliku ženu da naprave da igra u filmu Treptaj oka? Ja njima čestitam od srca. Dušman, izvinite, prosula sam kafu. U svakom slučaju... Idem ja. Ideš. Ti ćeš da nastaviš. Samo još jedno, da naglasimo, igraš i u izuzetnoj predstavi, to možeš samo da mi kažeš kad je, koji se zove Obraćanje naciji. A, Obraćanje naciji je koliko večeras igramo. I imamo još jedan ovo mesto. Namerno me minira, namerno. Ali ne, svakako dođite. Nema karata, ali borite se, šta da vam kažem. Ne, to je jako zanimljiva predstava koja je... Mi smo sada igrali u Beču prošlog meseca. Prišao nam je na aplauzu čovek iz publike i pitao nas, dok je završavao aplauz, da li vi ovaj isti tekst igrate i u Beogradu? Mi kažemo da. On kaže, svaka vama čast. E, ali hoću baš uprije tome da kažem. Tada kad smo mi pričali... Jer je dosta intrigantan, provokativan tekst. Imaš utisak da taj čovek koji je poređao te monologe, on je Italijan, poređao monologe, ali tako? Da. Imaš utisak... A i to je dokaz, svuda je isto. Izgleda je svuda isto. A kod nas, taman, u ovom trenutku pričao sam. Posle premijere su nam dolazili prve dva, tri izvođenja ljudi da pitaju je li ovo napisan tekst prošlog meseca, prošle godine, a tekstovi su stari, pošto su iz raznih njegovih zbirki monologa vađeni, od 10 do 15 godina. I svi se odnose na Italiju. Ali deluje kao da je juče neko pisao u Beogradu. Diskriminacija. A pritom je duhovito, izvrnuto, ali izuzetno oštro i publika baš onako uživa, toliko učestvuje sa nama i nekako se stvara neka veza koju, iskreno da budem, mi nismo toliko očekivali kad smo, jer taj tekst kad se čita je dosta hermetičan. Međutim, Bojan Đorđe koji je režirao u saradnji sa nama, dosta smo svi učestvovali, smo uspeli da ga nekako ubacimo u pozorište, jer to nije dramski tekst sam po sebi. Ali nismo znali da će toliko da korespondira dobro sa publikom i da će publika da i te najmanje aluzije koje pisac pravi na vreme u kome danas živimo i na sve užase koje nas okružuju, a na duhovit način, da tako dobro razume. Tako da je zaista... Samo reći koga igraš. Sad idemo u Smederevo na Nušićeve dane, pa idemo u Crnu Goru, sa to predstavljamo. Pa igramo razne neke, ali moj glavni lik je, kako se zove, Toni Korumpirani. Što postoji Toni Mafijaš i Toni Korumpirani. Toni Mafijaš je predsednik stranke Mafijaša, a ja sam predsednik stranke Korumpiranih. I mi vladamo zajedno. No, baš sam se iznenadila na liku. I zamisli. A kaže tekst, ima u toj zemlji postoji i stranka opozicije, ali oni nikad nisu došli na vlast, oni smatraju da to nije elegantno. A ni. E, ja hoću samo da ti kažem da ta predstava je bitna. Svaka slučajno si slučajno. Ćao, otišao sam. Čekaj, da završim. Hoću Zinka da nešto kaže. Ima Zinka, ima pola sata, ima mnogo više vremena od tebe. Ona nam je draža. Mene je vinograd, da završim. Hoću samo da ti kažem da ta predstava korespondira sa publikom iz ideje da ti onako, tačno ti kažeš, jao, vidiš šta sve kažu, je li moguće da to sve tako vidi, je li moguće da je taj čovjek tako napisao sve ovo, a kao da piše... Kao da piše. Trebalo bi neke predstave, oprosti, Kuburec, staviti na školski plan. Tako je. A sa druge strane nas ponekad tako poliju onim izmetom da nam kažu kakvi smo, da nam kažu vi kakvi ste, evo da vas malo polijemo, pa vi vidite gde smo. I znaš koji mi se od svih monologa sviđa, bez obzira na korumpirano? Ima Ivan Jeptović. Zakucava eksere. I to je za sve nas koji gledaju nas medije. Mi je to jako bitno.
taj prag bola. Znaš, samo kad je nešto smeta, a oni ti stave nešto što može više da te zatrigira, pa ovo što ti smeta, to ti više i ne smeta. Kaže, uopšte me više ne boli glava od kad imam ovaj ekser u glavi. E, tako i misli. Od kad imam ovaj ekser u glavi... To je sistem sa nama, tako. Sistem je sa nama, to se zove ovčarska psihologija. Kaže, kad imaš vagon u koji može da stane 15 ovaca, a treba da ukrcaš 20, ti prvo naguraš 25, pa kad krenu da se guše, ti izbaciš 5 i 20 budu komotno. Da, osjećanje radosti je vrlo klizavo. Ćao, sa tom mudrošću ja vas pozdravljam. Mudri. Možda se vidimo već večeras. Ajde. Aha, večeras. Ajde, uvedi drugari. Ćao, ljubavi. I ja tebe. Ajde. Ja ću kuda sam ušao. Tako je, idi ti. Sloboda se osvaja, Kubi. Ne čeka se na nju. Ako ne nađeš izlaz, vrati se. Dobro ti nama došla. E, bolje vas daš. Ona ne zna, ali... Hvala na pozivu. Zinaida je jedna od prvih gošća ove emisije. Kada smo nekako pokušavali da radimo i da nam... Sandra Bugarski i ja smo bile zajedno, nas i pozvali. A šta je bio povod? Evo, povod je bio, krenuli smo mi u neko vreme korone, tu i tamo i tu se nešto dešavalo i razmišljajući o tome šta je jedino što nam čini dobro. U tim trenucima shvatili smo da bez obzira što sad ovi kažu ova serija dobra, ova serija loša, ovo bi mogla da bude bolje, postoje neke žene koje smo prihvatili kao rođake i kao rodbinu, a nekako smo bili distancirani u tom trenutku. Ova radila u urgentnom centru tada, a ova se zadesila u nekoj porodici. Obe opšte prihvaćene i opšte voljene. I kad ti razmišljaš kao televizijski autor i neko ko voli televiziju, hoću da mi prvo dođe rodbina. Tako neke tetke si nas zoveo. Ja sam vas zoveo ko rodbina. Ali dobre tetke, ne su puno poklona. Ne one što dođe i prigovaraj. I reci mi, kako razmišljaš u prilog tome da, ali sad nije voditeljsko pitanje, da kad te ima negde i kad se pojaviš, onako te samo te prigrle ovako. Nisi baš onako, znaš, nisi baš fragilna toliko, ali te ljudi obožavaju. Stvarno tako misliš? Ja ozbiljno tako mislim. Pa ja bih volila da je to u mom privatnom životu. Šta bi ja volila za svoj privatan život? Pa šta sad, ne znam kako bi mogla da odgovorim na ovo tvoje pitanje, osim da je jako prijatno. Ne, hoću da ti pitam. Sve je prosto jako prijatno. Jako imam prijatno iskustvo sa ljudima koje srećem i iz nekog razloga ljudi zaista prepoznaju te osobe koje ja tumačim, da li svojih života ili svoje neke. Ima nešto što oni to... Ima neka običnost. Za mene je to neka najviša kategorija. I vežu se. Da, nemam neprijatne iskustva. Upravo je sve suprotno. A, vi ćete da mi čekate red. Ne, ne, tako često mi bude neprijatno da... Veruj mi. Imam vreme, imam sve. A se ne desi iz onoga, iz Andri i Anđelka, da ti vidiš nekoga pa kažeš, vi nećete čekate red. Sklonim red i stavim ovu gde treba da bude. Ne, to uopšte. Je li ima veze ta buč žena sa tobom privatno? Stvarno, to te nikad nisam pitao. Uglavnom sam se smeo to što si radila, tam je stena, nisam je spremio. A ne, u ovoliko ženturači ko što sam ja, mislim, stvarno je sad glupo, ali kad me pitaš, jel, mislim, neka ljudi čuju, stanuje onako jedna dosta... Ovolika žena stanuje jedna dosta onako drugačija žena. Drugačija, je li tako? Da, čak možda i stidljiva. Pa dobro, kod glumaca to nije retko. Nije retko. Da, može često i da bude. Da, zato su ove situacije, znaš, kada me ti pozoveš i jako volim ovu vašu emisiju. Stvarno volim. Da, zaista. I ja tebe volim. Ovo su retke emisije, ali stvarno, evo, sinoć sam došla s predstave, igrali smo. I onda zašetam. Ne, hoću ti kažem, prošetam, ne možeš, mislim... Posle predstave treba ti par sati da prošetam ovo. Uglavnom se zadržim na ovoj emisiji. Znači to je 2 ujutru, to je 3 ujutru, kada je ta repriza, kada je. Ima. I ja uglavnom tada, jer u toku dana to ne mogu da... A mogu ja nešto da te pitam? Baš mislim... Da, naravno, kako ne. Iako to uopšte nije bio plan, ali začačkalo me... Mislim da pretpostavljaš šta ćeš da odgovoriš, a mislim da je važno da se čuje. Kada smo pričali o dokle bi smo išli na sceni razgolićivanja i ti si rekla ne. S druge strane, znam pouzdano da neko ko časno izabere poziciju glumca ide na to da edukuje, probije granice. E sad, zašto ne? Lično ili zato što, a znam isto tako da voliš i poštoješ publiku, da nećeš sad oplesti po publici. Gde nalaziš tu granicu nakon koje ipak kažeš ne?
kako bih mogla jednostavno ti odgovorim? Ja kada sam na sceni, publike nema. To me nekako... Imala sam mnogo sreće da sam u životu radila sa Mirom Stupicom, sa Oliverom Marković. To je predstava koju je Jagoš režirao, znaš, sa Coletom Dečermićem. Nema publike. Ti si na sceni, to što si ti na sceni. Da li sam ja to tada još u mladosti naučila, ali to je moje biće prihvatilo. Publike nema. Ja publiku, zato, aj sad možda je neskromno, zato sam ja relativno laka na sceni. Kako da kažem. Teško me je isprovocirati iz, nadam se da niko neće se poigrati ime. Ali to što ti radiš u publici je tvoje. Ovo je moje. I nisam do sada imala tu okolnost da sam morala da reagujem. Moje biće unutra je reagovalo. Sigurno. Moje biće unutra je reagovalo. Ali kažem, moguće da su me te dive i taj stari kov, a do duše nije bilo mobilnih telefona, ali nekulturnog sveta je bilo uvek. Drugo, moguće da se dogodi situacija koju ti ne znaš što se događa, žena se porađa ili bolovi neki jezivi ili neka situacija koja je odjednom haotična. Nemamo pravo da odjednom ovako, osim naravno ovih situacija gde vidno ti neko smeta kao što se dogodilo jezdi. Tako da, eto, to je nešto što je moje kompletno biće prihvatilo. Da publike, ja sam tu zbog, ali je nema. Nekako, ne znam da sam uspela da ti... Ja ne znam da li je sada razumio. Veruj mi, da ti to pojasnim. Ja sve vreme razmišljam o tome kada gledam nju, tražim i razlog, a ja znam zašto ja, ali tražim... Ali čekaj, Boško, ti vodiš ovu emisiju od prvog vagona. Jeste. Jel ti razmišljaš sada koliko miliona ljudi tebe gleda? Ne. Pa ti ne bi ćeliju jednu imao u sebi da o tome radiš. Vidi, ovo me se ne sviđam, ovo me se sviđa. Ovo sad misliš što si ovo Buko, Boško. Ne biva, ali autentičnost bilo čega. Mislim, vrlo je teško ako u svakom trenutku razmišljamo o tome šta će ovaj drugi da... Pa važno je šta ću ja da kažem. Tako je. Ako ste me već stavili na sceni ili doveli ovde u emisiju. Ja sve me razmišljam, gledam u tebe i onda pronađem sigurnu kuću u tome da zato si toliko voljen, zato što ja sada dok te gledam i dok ti pričaš o tim drugim velikim glumcima, ja sam već ušao. Dođi da te poljubim. Ozbiljno. Znaš šta je to? To se zove, dragi moj, prepoznavanje. To se zove prepoznavanje. Mislim da je svakako, da li treba da ti kažem hvala što tako osjećaš, ali veruj mi, ja ne bi došla u ovu vašu emisiju. Ti znaš da ja ne idem, ne mogu, nemam prosto nerve. Da me neko nervira. A neprijatno mi da kažem neću. Kažem, izvinite, ovo je nešto baš, snimam 18 serija sada, pa ne. Jako je teško biti autentičan u sobstvenom životu. A kamoli u ovome svemu što nam se, mislim, što nam se, što se ljudi, što... Šta znači uopšte biti autentičan? Onda kad razmisli, pa šta je mene majka rodila da budem ko? Mislim, da budem šta? Pa ja sam Zinka. Mislim, koliko sam puta rekla, ljudi, nećete verovati, ali ja kakim i piškim, verujte mi. Da, to je ta mera gde čovek i sebe i druge stavi. Biti svoj, a da nemaš strah od toga da budeš svoj. Zašto je toliko skupo? Hoću da ispadnem glupo u društvu. Pa, ajde, bogati, ispašćemo glupi u društvu. Aj se potrudimo da ne budemo glupi u društvu, ali ne tako što ćutimo, nego ponudimo neki deo sebe koji nam je drag. A to jeste ta običnost za koju ja se strašno borim za običnost. A tako redko dajemo bez straha. To jeste ta prirodnost. I hoću samo da kažem gledaocima, kontekst, a ne izvučeno iz konteksta, je ono što ljude čini slobodnim, a to je kontekst. Da nas čuje šta smo rekli, izvučeno iz konteksta i parafraziranje nekih ličnosti i ljudi stvara neslobodu i naš predumišljaj da li baš da to kažemo što mislimo da kažemo i nekada ne budemo svoji. U tom smislu baš me briga za ne kontekst, pričamo o kontekstu i o suštini. Kako ću sada da... Ja u tvoju emisiju mogu da dođem u šlafruku. Tako je. Evo vidi. I znaš šta još? Ja sam sigurna
da bi me tvoja publika, vaša, izvinjavam se sad, izvini, jel ne molite što još se naviknem na... Ja sam skroz ovo mi je druga, ovo mi je druga sad nova, a svaka posljednja mi je najbolja. Samo ti kažeš, najviše se voli prvo dete i druga žena. Ali hoću da kažem, niko od tvoje publike ne verujem da bi me čuo drugačije i da sam u šlafraku. Tako da, mislim, eto, to je ovo glupo što se rekao. Nije. Baš dobro. Ajmo sad na ono, sinoćna predstava. A, imali smo idealnu polovinu. Idealna polovina. Čekaj, idealna polovina ti je ko... Treba da nam se javi. Kaže, hoću do jedan sat ako stigne. E, probajte da dobijete Milana Kalinića koji je završio padel. Molim vas, ako je zražao, počeo jedan da igra, ne znam koliko se igra ta igra, nisam toliko moderan. Ja ne znam, stvarno. Nisam toliko moderan, kažu da svi igraju padel, on kažu jedan, mi počinjem da igram, zovite Milana da vidite da li je završio padel, da nam se uključi. Milan Kalinić sa tobom u idealnoj polovini. Ko još ili ste samo vazlo? Anja Mandić i Vučić Perović. O, pa dobro. Niste gledali to? Nisam, pa jesi... E, prvu sledeću predstavu ćemo vas pozvati, nismo još dobili termine za maj, ali evo da sam znala da ste mogli sinoć, ali dobro. Dobro. O čemu? Šta? Ko je idealna polovina? Ko kome? Zašto? Idealna polovina, to je jedna, Milana De Polo je radila Tek, međutim, očigledno su to glumci, to je predstava koja je započela sa Olgom Odanović u glavnoj ulozi. Međutim, za vreme korone, Olga je imala malo problema sa zdravljem, a bilo je zakazano neki festival u Makedoniji, koji je bio jako značajan za Milana i uopšte izuzetan festival. I oni, Milan me je pozvao i rekao, izvini, mogu nešto da te pitam, da li bi mogla da mi igraš majku? To je bio, recimo, petaka predstava je u nedelju. To je ogromna uloga, mislim. To su sve ogromne uloge. Da, da, da. Juče smo pričali. Tako je, tako je. I ti, posle Olgi Odanović, koju ja, mislim, ko normalno ne voli i ne ceni Olgin rad. Ozbiljan komad, izvanredna komedija. To se retko nalazi. Moja sestra je psiholog i kada je došla na jednu od prvih predstava posle igranja te predstave, u svakom slučaju tema je majka-sin. Mislim, sin se ipak oženio u 40. godini i napustio kuću. Šta se događa sa majkom, šta se događa sa sinom. Ali fantastične su okolnosti, toliko su prirodne okolnosti napravljene i kažem ti, moja sestra je posle toga gledala tu moje jedno od prvih izvođenja i kaže mi, Zinka, uživala sam, a sad me boli stomak. To je ono što je masno. To je u takvim delima ja volim da igram. Kada posle toga slatko se i smeješ, a onda dođeš kući i kažeš, brate, šta vi ovo? Čekaj, ja? Pa ja isto ovako. Pa ve, to se zove taj pravi, u stvari, život pozorišta. Eto, tako da uživamo. I ta pegla pozorišna koja se desi i posle smeha i posle suza. A u stvari je, kada je smeh, to tako fino upakovano, taj, mislim da... Ja gledam simptome, neki u ateljeu 212, sad skoro, i u tim nekim simptomima, jesmo li normalni, šta sad ovo, ili da li nismo, pa to uslovljava ovo da je... komplikovana situacija i negde su i voditelji u nekom trenutku ovih glume i pa se ponašaju prema gostima i znam, ju nisam mi valjda ovaj nikad, nisam, ne, ali i da nisam me tera da budem bolji i da neću. To je super, znači da je prezvuk uspravo. Ali to je zato što si ti otvoren za, znaš, ja opet i tvrdim i da 90 i preko 90% ljudi do koji dolaze u pozorište su otvoreni, za oni dolaze u pozorište iz raznih poriva. Da bi se izložili, da bi se zapitali. Ali negde su otvoreni, da i daju sebi dozvolu da to na nekom možda i podsvesnom nivou, ovo meni nešto radi. Radi. Mislim, to je od prvog vagona. Pozorište ima edukativnu ulogu. Od prvog vagona je sad dalje. Ajde da pričamo o ovoj stvari koja je Kosovska Mitrovica. A mnogo mi je drago što si Veru pomenuo malo pre dok je bio Kubura. Ajde, izvoli. Ne, ništa, samo toliko se razlikuje ta serija. Toliko je to vođeno dobro. Mislim, naravno, ja Kuburu znam 100 godina, sve one kolege znam 100 godina, mislim, kako ne bi znala, starija sam od svih njih. Ali rad, ja sam radila samo sa Jovanom. Samo nas dve smo, osim te scene streljanja, gde je, to je jedna čarobna devojka. To je devojka koju ja gledam, ona mene gleda bukvalno kao da mi je ćerka ili sestričina, ili takva otvorenost za... Tako je ušla u taj lik, da ja verujem da je, ne znam, direktor fotografije, Dušan, redit mi.
Ne veliki. Tako, eto, strašno sam sreća što si to spomenuo. Verovatno opet prepoznavanje. Naći se među sličnim ljudima koji se daju, koji se otvore, koji se predaju. Vidi, rad je bio ozbiljan, da se razume, da ne pomisli ljudi još na tamo došlo u šafruku. Više ljudima stalo ozbiljni rad. Ja sam od produkcije dobila, ja nisam neznalica kada je ruski u pitanju i imala sam prilike u životu da godinama učim ruski, ali znate kada igraš ruskinju, ti mislim. Ja sam od produkcije dobila kouča za ruski jezik, koja je žena koja je inače kada dođe Mihalkova, ona prevodi. Znači, ta vrsta, ne samo što je ruski, nego što je poznavalac pozorišta i obožavalac pozorišta. Ja sam sa njom, recimo, 10-15 dana imala časove. Ali ne samo časove učenja, kako ja to izgovaram. Koja je ta osoba? Šta se sa njom dogodilo? Kako je ona... To je produkcija napravila. Meni je napravila pistu. Jako smo bili vredni. I pogledajte kakav je to rezultat. I vidi se. I vidi se. Stvarno, od svetla do kostima, do odabira glumaca, do tako kako to sve deluje zajedno, ko nije, Vera, serija i film, pogledajte. Ono što hoćete pitati, ima jedna predstava, ako nisam negde tu... Da, ne mogu nađem ime, ali... Imamo dojavu, imamo dojava. Da, da, da. To je Semir Gicić, predstava Semira Gicića. Jeste, mnogo zanimljivo. Da, da. Bara nekako kako su nam prepričali. Jako malo... Više priča u jednu. Smo igrali u Beogradu tu predstavu, ne znam, uglavnom gostujemo. Semir Gicić, Zlatko Rakonjac i ja. To je jedan od starih tekstova. Semir Gicić je inače... znaš ko je, jel? Ali on je, pored toga što je glumac, on je i dramski pisac, čak i član udruženja književnika, jedan dečko koji je onako, mislim, sa 16 godina napisao svoj prvi tekst. I ovo je komad, takođe je komedija, vrlo zanimljivo, napravljena je od rečenica koje je on skidao sa Twittera, ali upakovana je u jednu potpuno obično, kažem, životnu priču. Dva studenta kod žene koja iznajmljuje jednu sobu, grozniju. Ona iznajmljuje zato što mora. Verovatno za neke bedne pare. Ovi nemaju. Jedan je dečko sa Kosova. Studira u Beogradu. Jedan je dečko iz Novog Pazara. Studira u Beogradu. Ja sam neka penzionerka, verovatno sa jedno 150 evra penzije i tu se događa život. Koji je realan, koji je on opet upakovao u komediju. Baš volimo tu predstavu, ali ne znam iz kog razloga nismo, pa lenji smo, svi troje, što su to... Da. Pa dobro, to se da popraviti. A to igra gde? Pa kažem ti, ne, igra tamo gde nas pozove. A u Kosovskoj Mitrovici ste bili? Igrali smo u Kosovskoj Mitrovici, recimo, možda jedno, dva meseca. A znaš šta hoću ja te pitan? Zašto sam to povezao u Kosovskoj Mitrovici? Prvo, ovo, kad kažeš dojava, pa u kontekstu cele ove situacije, pa dojava... Imamo dojavu. Dojava, imamo dojavu ili tako nešto. A onda Kosovska Mitrovica, pa se spominje, ja sam to negde nametno sebi kao ovaj je pravoslavac, ovaj musliman. I to isto iste, bez obzira na taj jedan život, 150, 250, nemaština i takav život kao takav u tom bablu, da li nudi neku ideju u Kosovskoj Mitrovici tamo izvan tog nekog duha jednih, drugih, trećih sa idejom? Moj odgovor na tvoje pitanje će glasiti, mi smo salve imali u Kosovskoj Mitrovici. Zaista je sala bila premala, da... I uopšte, kako smo prihvaćeni tamo, to je za priču. Jer je to svet koji je prepoznao svoje studentske dane i sada studentske dane svoje dece. U Beogradu. Koji šalju decu u Beogradu. I oni kada su studirali. Mi smo bili smešteni u studentskom domu. Fantastično u studentskom domu. Kakve uslove imaju, divne. Što se toga tiče. Tako da, opet prepoznavanje. Mislim, šta imam dalje da... Rekao bi onako jedan light komadić. Ma ne da nije light komadić. Nema ništa light. Nema ništa light. Kad se dobro uradi i može svako da iščita. Tako je, ali je životno. Opet je autentično. Opet je svi nešto, daj da te prevari malo ovde pa da 20 dinara pa ću ja te... Ali ćeš ti mene za 40 ovde, ali ću ja čekati da ti ukrade malo ovo ovde. Život danas ovde. Da, štrbnje ovde. Roditelji koji šalju svoju decu i mi ne razmišljamo i nemamo pojma o tome koliko tu ima
straha, ljubavi, brige, pažnje, mi to ne možemo. Dok ne dođe trenutak da se obrukamo. Dok ne dođe trenutak, ono za kraj sam ostavio, a to je ova popadija. I da. Hoću ti kažem ovako, ja imam... Jesi pogledao neku epizodu? Jesam. I kako da ti kažem, šta god ti mislila o sebi, opet ti je zapalo da nekako iz tvoje suštine, taj tvoj lik je ipak nekako kompromisan. Nekako lik koji razume, lik koji je tu, ali daje. Znaš kako, Gorica kako je isto izvanredno stvarno napravila. Juče smo je vidjeli zbog Štefice Cveku u Raljama života. 40 godina. Da. Pa to sam gledala jutros, ja tu emisiju, reprizu. To sam gledala. Ja obožavam, kak je velik, kak je pametan. Ma molim, vidi, moja deca su to gledala 100 puta. Kako ne? Što sam da ti kaže, Gorica koja je igra u Živanu, koja je od početka, mislim, ta jedna, jel? Na Rikača. Da, ali taj jedan lider tamne strane. Meni je rediteljka Slobodanka Radun rekla ovako u jednom trenutku, to je bilo mnogo slatko, Milijana je bela Živana. Koliko je to slatko. I ona je neki lider. I Milijana je neki lider, ali nekako beli. Da, ali ima snagu. Znaš, biti sa svetle strane i suprostaviti se tamnoj strani. Ne kvalifikujemo ovde Goricu uopšte, nego života. Treba ti mnogo veća upornost, treba ti mnogo... Pa jasno mi je šta hoćeš da kažeš. Mnogo više treba da se trudiš, ali ja stvarno... Pa to isto kao kad bi rekli, nesreću imamo svi, jel? Lako je, vrlo je available. Ali ja stvarno verujem da dobro na kraju uvek pobedi. Majke mi verujem da dobro na kraju uvek pobedi. Isto, ja. Nije toga, pa ne bismo mogli dalje. Ja ne mogu da živim bez te vere. Pa ima, ali ljudi žive, znaš, i sa tim da je sve prosto tamno i da je... Ja mislim da ću ovo jednog dana morati da prestane. Možda ja neću doživjeti, ali vi ćete doživjeti. Možda nećemo ni mi, ali samo nek prestane. Tako je. Samo nek prestane. Tako da Milijanu volim tu seriju i volim što su je ljudi, oni koji su uspeli da je gledaju, termin je jako nezgodan. Ali dobro, bit će drugi. Možda će bude opet nego drugi u boljem terminu. Volim što su je ljudi zavoleli i tu Milijanu, da. Mi tebe volimo od uvek. Ja te volim od uvijek. Dođi sam još jednom. Što mi briga ako ne ide ovako u emisijama, tako mora. Šta? U ovoj emisiji tako mora. Kad robujemo pravilima? Mi smo prilagodili muziku danas onome što, kako se svi osjećamo, da trudimo se da i na ovaj način damo i neke nove perspektive ovome. Razmišljamo o tome šta treba, kako treba, na način na koliko god mi možemo. Sa tobom zatvaramo ovu nedelju. Hvala ti puno. Idemo s tobom u vikend. Pozitivno, toplo i sa davanjem. Hvala puno ljudi. Ne, hvala vama. I da svima kojima je u ovom trenutku teško, a mnogima je teško, bude od danas malo bolje nekako. Ne znam kako ljudi. Pa naše da se nadamo. Bar to. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.